Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Prije svega da vam poželim dobrodošlicu u novi video i novim članovima na kanal da poželim dobrodošlicu na kanal. Evo, ko me lično poznaje i ko me malo bolje poznaje, zna, a i vi koji ste me upoznali preko ovih videa, znate da ja ponekad volim potrošiti pare na neku glupost. Neki sitni novac onako dati za neku glupost, čisto da za svoju dušu. Neka ta glupost koju kupim služi svrsi, nekad ne služi, ali uglavnom takav sam, šta ću. Uglavnom, prije par dana, da vas uvedem samo u priču, prije par dana mi je na Facebooku izašao neki oglas kao za neke mystery boxove. Vidio sam na YouTube-u da dosta ljudi kupuje te mystery boxove i da otvara tako, da vidi ono, čisto izazovno, da vidi se šta je unutra, pa tako i ja sam odlučio sebi to naručiti. Cijena je 65 eura i u tom oglasu je pisalo da je mogućnost unutra da bude stvari u vrijednosti do 400 eura. Znači, ja sam to platio 65 eura, pa ćemo sad u nastavku videa vidjeti da li će se meni to isplati ili neće. Pa eto, možete na mom primjeru vidjeti, ako vi želite naručiti mystery box, da vidite na mom primjeru jel se isplati ili se ne isplati. Tako da, ja sam nestrpljiv, ja sam uzbuđen, znači ja volim ovakve stvari. Idemo što prije, idemo do pošte, podignuti paket, pa se vraćamo kući da otvorimo mystery box i da vidimo šta smo mi to dobili unutra. A vas, ako to zanima, ostanite u nastavku videa, obavezno stisnite like na ovaj video i ako ste prvi put na kanalu, zaprate naš kanal, podrška nam puno, puno, puno znači. Tako da, idemo u nastavak videa. Kako sam ja nestrpljiv i uzbuđen, ljudi moji, evo pošta, pošta. Evo ljudi, preuzeo sam, znači naručio sam mystery box, a prvo ovo nije kutija. I s obzirom na težinu ne čini mi se nešto obećavajuće. Ali eto, ajde idemo kući pa ćemo pogledat šta ima unutra. Evo ga ljudi, stigao sam kući. Na prvi pogled, blago razočaranje, znači em što je lagano, em što čujete neka plastika, šuška, ne znam, ali uglavnom blago je razočaranje, a tenzija je velika. Sad ćemo da vidimo šta ima unutra. Tako da, nemam pojma ni ja, da otvorimo. Ima, evo ovdje kao neka tvrda plastika, a ovo sve ostalo je neka meka plastika. Ajde, sam da ne bude neka baš, baš, baš glupost, ali u svakom slučaju kažem, na tuđim greškama se najbolje uči, tako da vi možete naučiti na mojoj greški. Tako da, evo idemo, otvaramo da vidimo šta je. Znači, još jednom da napomenem, platio sam 65 eura, pa ćemo da vidimo jel se to isplati. Ne da mi se istražiti nož, ovako ćemo mi to, jer su ga zapakovali. Neću gledat. Evo idemo, prvo je ova stvar. Dobro. Evo ljudi, dobio sam Bluetooth slušalice. AirPods. Znači, za Apple, za iPhone. Bluetooth slušalice. Ja nemam iPhone, tako da vjerovatno mi neće ni služiti. Ne znam, jel se može. Ako neko zna, nek napiše u komentar da li se može koristiti ove slušalice na Android, ili samo može na iPhone. Moram vidjeti. A piše, može izgleda. Može izgleda i na Android, nemam pojma, ja probat ćemo. Uglavnom, evo, znači, Bluetooth slušalice. Vidimo dalje. Druga stvar koju smo dobili je, šta je ovo? I ove obične slušalice.
samo dve stvari smo dobili. Kako je ovo slušalce? Ovo je neko otvara ove slušalce. Pa mogli su bar dvije različite stvari dati. Nema više ništa. Neke slušalice 5-9. Neke slušalice 5-9, znači dobio sam dvoje slušalica, ove su polovne slušalice. Ovo je neko otvaranje, šta je ovo? Da vidimo. Kao, i ove su kao Bluetooth slušalice, ali kao samo računalniške. Kao samo za računar. Ne izgledaju nešto kvalitetno. Ja. Da vidimo. Moram skinti naočare. Pa i ne izgledaju nešto kvalitetno, nisu nešto. Bogam, iskreno da vam kažem, razočaran sam. Možda, šta ja znam, možda ovo košta toliko koliko sam, ja ne znam koliko, ako neko zna koliko košta, evo ja mislim da se vidi, koliko koštaju ove slušalce, nek napiše, a ovo nema, mislim, ovdje i ne treba određivati cijenu, jer je ovo bilo otvoreno i ovo je polovno. Da vidim sam, jel smrdi, mirši na novo, ali da vidim jel neko koristio. Ajme još otvoriti ove slušalice da vidimo kakve su ove slušalice. Bolje da su stavili nekih manje stvari, a više. Nekih manje vrijednih stvari, a više nego ovo što su stavili. Al dobro. Nema veze. Nije 65 eura, nisu neke pare, tako da preživit ćemo bez tih 65 eura. Iskreno, nisam imao neka velika očekivanja, ali kako sam gledao na YouTube-u kako ovi naručuju, ono, mislio sam da će biti to nešto malo više. Kako su ih zapakovali? Aha, ovdje. I šta onda dobijem sa tim? Ako ovo odlijepim, moram ići naći nož. Ništa, kao dobijem kablove, kablova tako imam koliko hoćeš. Da vidim. Ja ću ovo još sjebat ovdje. Dobro. Slušalice, one su kao nove. To bi kao moglo biti da su one nove. E, jeste se i pretrgli, majko moja. Ne znam, pišite mi u komentar ako hoćete da naručim neki drugi Android box punjač, znači iPhone. Mislim kabel, ne punjač, već samo kabel. Pa šta, pa ove kao gumice. Ništa, u svakom slučaju prvi utisak je ostao i sad, znači blago razočarenje, ali eto, uglavnom da vidite da se i ovo dešava, znači eto, moja neka preporuka, nemojte naručivati u Sloveniji Mystery Box. Ako već naručujete, naručujte preko Amazona ili preko Alibabe ili preko AliExpressa, jer možda je bolja i veća mogućnost da nešto konkretnije dobijete. Tako da, eto, naučite nešto iz ove moje greške, pa se mi onda vidimo i čujemo u
nekom novom videu. A do sljedećeg videa, lijep pozdrav svima. I da napomenem, ako ste prvi put na kanalu i ako prvi put gledate naše videe, zaprate naš kanal i ako želite da vam stignu obavještenja za svaki sljedeći naš video, stisnite to zvonce pored dugmeta za praćenje i obavezno stavite jedan like podrške na ovaj video. Tako da, mi se vidimo i čujemo u nekom novom videu. A do tad, lijep pozdrav svima. Ćao!